veći deo kontinenta je pod uticajem ciklona iz oblasti severa Evrope, pa će u našoj zemlji tokom dana biti oblaka, mestimično slabe kiše. Na severu se očekuju pljuskovi sa grmljavinom. Narednih dana bićemo pod uticajem anticiklona sa severoistoka Evrope, pa će uz više sunca i temperatura biti u porastu. Danas u pojedinim mestima do 20 stepeni, narednih dana do 26. ponedeljka. 29. marta u Srbiji promenljivo oblačno, mestimično sa slabom kišom. Na severu ponegde kratkotrajni pljusak i grmljavina. Vetar slabi umeren zapadni i jugozapadni. Najviša dnevna temperatura od 15 do 20 stepeni.